Ja sam Vanja Nikolić, magistar farmacije i nekada vaš planinar pripravnik. Posle povrede kičme otkrila sam i blagodeti banja. U ovom serijalu potrudit ću se da vam ponovo otkrijem draži banja Srbije i regiona. Vanja se banja, a što ne biste i vi? Ne, niste pogrešili. Iako čarobne istočne padine Kopaonika mame na planinarenje, danas idem u Kraljevsku banju. Kakvo osveženje u vrelim junskim danima, šumski povetarac i miris tek otopljenog snega na Kopaoniku. Najviša banja Srbije, skrivena kao najveći dragulj u kotlini Kopaonika na 681 metru nadmorske visine, Lukovska banja. Sa ovog vidikovca, pored crkve Svetog Đorđa, Lukovska banja se vidi kao na dlanu. Pre desetak godina posjetila sam banju u Sloveniji u dolini reke Savinje i bila sam potpuno oduševljena njihovim vidikovcem sa koga se banja vidi bukvalno kao na dlanu. I trebalo je 10 godina da prođe da dođem do Lukovske banje i da uživam u ovom nestvarnom pogledu. I stvarno mi nije jasno zašto nam je potrebno uvek da prvo otkrijemo tuđe lepote pa da onda otkrivamo lepote Srbije. A kažu lepo filozofi, upoznaj sebe da bi mogao poznavati i druge. Izabrala sam hotel Bela Jela. Imaćete osjećaj da ste se brzinom pogleda spustili do Lukovske banje. Zovu je još i kraljevskim mestom, zato sam odabrala i takvu uslugu i smeštaj. Obožavam panoramske liftove. Danas je sve nestvarno, od savršene prirode do najsavremenijeg banjskog turizma. 217. Kakav krevet! Odlična je soba. A da vas ne čudi što nemam kofera, imam svoje šerpase. Boravak u Kraljevskoj Lukovskoj banji zamislila sam kao 24-časovno duhovno i fizičko obnavljanje. Dan sam započela u 7 časova, a planiram da završim u 22 sata. I uopšte ne sumnjam da ću potpuno ispuniti svoj današnji cilj. Dođeš star, odeš mlad. Ako spojimo medicinu, wellness, zadovoljstvo, šetnju i uživanje u svakom trenutku. Vreme je za doručak. I šta će nam bolje upotpuniti doživljaj od naše domaće hrane?
ja ću samo malo da doručkujem. Mislim, od svega po malo. E sad ono bez čega ne mogu. Mekeke. I samo još ljutu papričicu i eto, samo malo. E, sad ću da uživam. Doručak je stvarno kraljevski. Dobar dan, doktore. Rekli su mi da Kraljevska Lukovska banja ima čarobnu mogućnost regeneracije zato što su četiri elementa koja leče. Voda, vazduh, blato i gas. I gas, upravo tako, upravo tako, baš tako kao što ste rekli. Lukovska banja je jako poznato banjsko klimatsko lečilište koje se nalazi u jugoistočnim padinama planine Kopaonik. Za svojih 981 metar nadmorske visine spada u najviše banje u Republici Srbiji. Ovde ljudi dolaze radi odmora, relaksacije, ali i tekako radi rehabilitacije i lečenja, upravo zbog prirodnih lekovitih faktora koji postoje kod nas u Lukovskoj banji, kao što ste pomenuli, lekovito blato, lekovita klima, lekoviti gas i lekovita termomineralna voda. Blatna terapija sastavljena je od prirodnih lekovitih sastojaka i mešanjem lekovite vode na temperaturi do 45 stepeni u specijalnim uslovima. Stavljamo na bolna mesta, na zglobove i deo kičmenog stuba. Upotrebom blatne terapije pospešuje se cirkulacija, smanjenje bolova i intenziviranje metaboličkih procesa. Četiri elementa lečenja u Lukovskoj banji. Vazduh, to jest klima, voda, blato i gas. A meni uvek zapadne blato. Bar za početak. E, sad ide deo koji obožavam. Svaka terapija je dobra i veoma korisna. I peloid, i kinezi, i naravno hidroterapija, ali kraljica svih terapija u svakoj, pa i u Kraljevskoj Lukovskoj banji je ručna masaža. Snežo, imaš zlatne ruke. Hidroterapija je također neizostavni deo medicinskog programa u Lukovskoj banji. Pa šta je to što danas ti meni preporučuješ? Tako je, u sklopu medicinskih tretmana Lukovske banje je i hidroterapija. Preporučujem vam danas bisernu kadu. Temperaturu vode prilagođavamo u vašem ukusu. Eventualno, ako je lekar naglasio, onda idemo sa manjom temperaturom vode. Ja volim toplu vodu, a volim i mehuriće, pa jedna čekam da uđem u kadu. Da li vam odgovara da toplota vodi? Nego šta. Izvolite u kabinu broj 1. Da zamišljam da se kupam u šampanjcu, doduše u specijalnom šampanjcu sa mirisom sumpora.
jedan od specijaliteta Lukovske banje su i vežbe u bazenu, a te vežbe najviše volim. Nisam sve završila. Bazen, tople vode. Ali koliko je stepeni danas bilo u vašem gradu? Kako ste se vratili kući posle posla ili ako ste izašli nešto da završite? I tako svaki dan. Zaslužili ste jedan dobar odmor u Lukovskoj banji. Posle vežbi u bazenu odlično prija odmor na terasi hotela Bela Jela. Inače, kompanija AD Planinka koja gazduje svim hotelima u Lukovskoj banji je nosilac najvećeg privrednog razvoja kuršumlijskog kraja, a jedna od prepoznatljivih stvari i brendova ove kompanije je svakako Prolom voda, idealna za lečenje bubrega i problema sa urinarnim traktom, ali još nešto je jako dobro za bubrege, a oni su to, hvala vam, prepoznali i prave pravo, odlično domaće pivo, kažu na zapadu kraft pivo, ali mi uživamo u domaćem crnom. Spremna sam i za šetnju. Rekli su mi da do Vidikovca vodi jedna lepa, ali možda malo zahtevnija staza, mada ne znaju da je to za mene mačji kašalj. Prvi put smo ovde, putovali smo levo-desno, Srbija je stvarno za nas neprevaziđena. Malo smo lokalno nastrojeni, tako da ovo je prvi dolazak naš ovde, ali neće biti sigurno poslednji, već planiramo da to bude septembar mesec, jer je bajno. Ovde nije priroda narušena ničim, tako da baš smo to supruga i ja komentarisali malo. Kad bi samo neko rekao stop, ovako, zaustaviti, nema gradnje nove. Meni nije teško, ali do crkve Svetog Đorđa na Nenadovom kamenu duži i kraći uspon. Iako odaberete duži, nećete zažaliti zbog bilo kakvog napora. Ovo je mesto savršenog reda i mira, kao da smo sami sa Bogom i odenuti samo dobrotom. Kada dođete u Lukovsku banju, nemojte propustiti svoje iskustvo sa ovog blagotvornog mesta. Ovaj kraj je bogat kulturno-istorijskim spomenicima od neprocenjive vrednosti, kao i zanimljivim turističkim destinacijama. Iz Lukovske banje organizuju izlete do Đavolje varoši, Prolom banje, Kopaonika, ali i do čuvene crkve Svetog Nikole u Kuršumliji. Gledajte, sve nam je priroda dala i ove svilenkaste leptire. Nećete moći da se naslušate ove tišine. Probamo i terapiju ovim birićima. Voda je topla.
Inače, lepo piše ovde upozorenje, ne smete se celi potopiti u vodu jer može da dođe do kolabiranja, već samo određene delove tela. Pošto ja treba da radim terapiju za sitne zgobiće ruke, moram ovako nekako da ih potopim. Da probam ovako i 15 minuta duže ne smete da budete u ovoj vodi. Nažalost, i pored table sa upozorenjem, ipak mnogi gosti dođu pa legnu u ove viriće, što uopšte nije pametno. Koliko ja volim ovu termomineralnu vodu, ukosih i pantalone i sve. Marija, menadžer Lukovske banje, me čeka kod kupatila Kralja Milutina. Zdravo, Marija. Dobar dan, dobrodošli u Lukovsku banju. Bolje vas našla, Marija. Moram da kažem da banja Lukovska je mnogo više od onoga što sam ja očekivala, iskreno. Nadam se da je tako. Banja, na početku, pre nego što počnemo da pričamo o Lukovskoj banji, ja želim da vam udručim jednu prolom vodu, naš zaštitni znak planinke iz Kuršumlije. Hvala. Koja se proizvodi u Prolom banji i želim da probate naš nezaobilazni brend Prolom vodu. A to sam više puta probala, ali taman mi dobro dođe. Bila sam na virićima pa onako malo da se rehidriram. Tako je. Odlična voda. Dogovorili smo se da me sačekaš ovde kod Milutinovog kupatila. Radi se o Kralju Milutinu. Tako je, tako je. Lukovska banja sa ponosom nosi epitet Kraljevske banje. Iza naših leđa, na mestu gde je sada sagrađeno jedno moderno kupatilo, kupao se Kralj Milutin sa svojom suprugom, kraljicom Simonidom. Po tom principu je u stvari kupatilo i napravljeno isključivo za dve osobe. Ove skulpture prirodne me podsjećaju na Đavolju varu. Jeste. Ovo je naš otvoreni inhalatorijum sa klimatorijumom, posebno mesto među našim gostima. Temperatura vode u njemu je 45 stepeni, služi za respiratorni deo uglavnom, koji ima problem sa sinusima, astmom i slično. Po preporuci banjskog lekara, 30 minuta udišete paru iz okamenjene cevi. Pa miriše malo na sumpor? Da, ima sumpora u dozvoljenim granicama, kako kažu naši lekari, tako da je preporuka da naši gosti mogu da koriste u bilo koje doba dana kada su gosti Lukovske banje. Znači sad samo da sedim, da uživam. I ja imam jedno iznenađenje. Da dišem plućima, dobro? Da, za vas. Dobro. Da prošetate do bureta za inhalaciju. Bure za inhalaciju? Da, gde je temperatura vode 69 stepeni. Da osetite i tu blagodet Lukovske banje. Hajde, idemo. Izvolite. Hajde. Preporučuje se bolesnima da ozdrave, ali i zdravima da se ne razbole. Da li je istina, Marija, da u Lukovskoj banji nema nezaposlenih? Jeste. U Lukovskoj banji svo radno sposobno stanovništvo radi. Da li je to moguće uopšte? Da, moguće. U Lukovskoj banji je moguće. U našim hotelima, u hotelu Koponik, Jelak i Bela Jela, radi svo radno sposobno stanovništvo iz Lukovske banje. Pa svaka čast. Radi i po dve generacije, tu ćete možda sresti i roditelji i decu, tako da mlado stanovništvo ostaje da živi u Lukovskoj banji, imaju perspektivu za boljim i lepšim životom, tako da se ne oseljavaju, ostaju da živi i rade upravo ovde u Lukovskoj banji. Svaka čast, ali gde si ti mene sad dovela? E, ovo je naše bure za inhalaciju. Bure za inhalaciju. Tu se naši gosti inhaliraju tako što podignete ovaj čep s leve i desne strane i udišete paru odakle voda spontano izvire iz zemlje. Dobro. Kao dete sam se nekad inhalirala nad šerpom, e sad će mi biti prvi put nad bure. Da, tako je, izvolite. Ajde. Nije baš prijatan miris, ali je lekovit.
Priroda je nestvarno lepa, ovaj deo Kopaonika je sačuvao onu divljinu i potpuno je nenarušen. Uzela sam i prospekte i kaže da u Lukovskoj banji postoje te staze zdravlja i više staza koje su zaista prilagođene vašem zdravstvenom stanju i kondiciji. Postoje staze i za rekreativce, ali one ozbiljnije planinarske staze. Ali ono što je meni posebno interesantno, to je ovaj šumski wellness. Dakle, ono što cela Evropa već, da kažem, potpuno navučena na tu priču, eto, konačno i mi u Srbiji dobijamo šumski wellness. A šta je to? To je ovo uživanje u cvrkutu ptica, u miru i tišini, u jednom potpunom restartu života. Slušajte. Čarobno. Ponovo se brzinom pogleda spuštamo u banju, u male termalne izvore da obnovimo gradivo. Lukovska banja leči reumatske bolesti, osteoporozu, medicinski i wellness program u Beloj Jeli, hotelima Kopaonik i Jelak, ali i napolje. Ovde ćete i prodisati. Otišli smo u Prolom banju, da su nam napravili izlet. Kad smo bili na izletu, kad sam sve ovo videla, rekla sam da sledeća godina samo Lukovska. Toliko zaljubila sam se u banju i to je živa istina. A i vama svima želim da se zaljubite u ovu banju. Sve ove terapije i šetnja malo i iscrpljuju, a kako će najbolje da se povrati energija nego dobrim zalogajem. Počelo je da grmi i da pada kiša i ja ću sada brzo, ne smem da trčim zato što dosta grmi, da stignem do Lukovske kolibe na dobar obrok ispod Sača. Stefan je glavni kuvar etno restorana Lukovske kolibe. Stefane, meni su rekli da su ovde specijaliteti ispod Sača. Da, tako je, da. Šta spremate ispod Sača? Pa spremamo ispod Sača jagnjetinu i teletinu, to je naše tradicionalno jelo koje se priprema na tradicionalan način. Tu je ukus pre svega najbolji zato što se sprema ispod Sača i zbog bukovog drveta koje se koristi kao vatra. Za ovo kratko vreme isprobala sam sva četiri lekovita elementa. Klimu, vodu, blato i gas. Ali ja bih dodala da ovde postoji jako važan peti element, a to je ovaj potpuni mir koji daje tu završnu notu lekovitoj kraljevskoj Lukovskoj banji. Čuvena pita rednica dovde miriše, a sad ću da probam i kakav je ukus. Spremljena ispod Sača. Dobro, opala, opala. Miris obećava. Ređaju se korem, sir, kajmak i mešavina heljdinog i pšeničnog brašna. Odlično. Hvala vam puno. I za kraj ovog potpuno savršenog i ispunjenog dana u Lukovskoj banji hotelu Bela Jela, kao kruna doći će uživanje u wellnessu. Uživala sam u svakoj sekundi u ovom čarobnom mestu. Nadam se da sam i vas motivisala da posjetite Lukovsku banju. Da se vidimo u nekoj od banja. Volim vas, vaša banja.